Čuli smo premijernu u magazinu pesmu Prvi, a ovo je svakako i najava novog albuma. Danas retko ko se usuđuje da snimi i jedan singl, a kamoli čitav album, kao što je to uradila Zorana Simeunović. Ona je moja gošća danas. Zorana, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan i bolje te našla. Ovo je jedan veliki pozdrav svim našim gledalacima kraj malih ekrana. Dobro, ovo je danas onako i televizijska premijera ovde na Grand televiziji. Danas slušamo dve pesme. Svakako na Grand televiziji se vrte i spotovi. Nisi štedila i ja kažem, danas retko ko se usuđuje da izda čitav album. Tako, ja pre svega moram da kažem da mi je zadovoljstvo što sam baš kod tebe danas u premijernoj emisiji. Mislim, ovo je prva emisija od kako smo, jel te, završili premijeru izdavanja albuma. Kao što sam rekla i mnogim, svi kažu da je danas jako teško izdati album, ja se slažem sa vama naravno, ali smatram da ja tek sad treba da vidim ishod kompletnog albuma i kako je to u stvari kada uložimo toliko i sredstava i živaca i nerava i prijateljstva i svega u jedan kvalitetan. Dobro, ali piše se o tome, piše se i kako o anegdotama sa snimanja spotova, piše se mnogo, dakle napravila si dobar start i sad trka na koliko? Kilometara ili metara? Ja bi više maraton, mogu i kilometri iz razloga zato što smatram da treba još mnogo, mnogo, mnogo da gazim da bi došla do tog nekog cilja koji sam ja negde u svojoj maloj glavi zacrtala. Dobro, pesma Prvi je svakako dobar uvod i tako se zove i čitav album. Dakle, prvi album, prvi, sve nekako krećeš od broja jedan. Tako je, kao što reče Dejan Savić u reklami za Lidl, ali ne znam da li si gledao, baš smo neki dan, pre promocije smo prokomentarisali, sedeli smo s TV, ja i gledali TV, ide reklama za Lidl i Dejan koji kaže, važno je u životu biti prvi. Tako da smatram da uopšte nije ni ružno kada čovek to javno iznesi i kaže da želi da bude prvi i treba da bude prvi. Dobro, to je ono kao postavila sam sebi cilj i to je to, idem ka njemu. I sad idem ka njemu. Jer sve ostalo što se desi je nekako benefit, tako da ne možeš da se razočaraš kad već znaš šta ti je cilj. Jeste. Što se tiče pesama, dakle, 8 pesama, ekipa koja je radila je proverena, nekako od tebe ne odustaješ nikako? Ne, pa ne odustajem, ali evo, mislim, sad imam tu sreću da napokon i kažem, ne odustajem od supruga, ali sam eto dala sebi taj prostor da sarađujem i još sa nekim pored mog supruga, to je Goran Belinović Panča, kojeg ovom prilikom i pozdravljam. Sa njim sam uradila jednu predivnu pesmu koja se zove Udari me. Posvećena je svim ženama. Nisu same i ne treba da ćute i naravno i tekako stop nasilje nad ženama. Ostali saradnici kada je u pitanju aranžman i muzika, to su i Saško Nikolić i moj kum Kobac i Goran Ratković Rale, Dejan Petrović je tu. Dobro, kad si već pomenula Dejana Petrovića, ajde odmah da rešimo tu misteriju i sve ono o čemu se pisalo prethodnih dana. Ima li sukoba među vama? Kako je došlo do toga? Da li si ti ljuta na njega? Evo, sad javno. Ne. Pre svega da kažem, ja nisam neko ko ume u životu da se ljuti, nego sve prihvata onako kako jeste. Dejan Petrović je izvučen iz konteksta, znači jer su svi videli na mom Instagram profilu da u spotu se ne nalazi Dejan Petrović nego orkestar Jovice Jovanovića. Pa zašto Jovice Jovanović? Zašto nije Dejan Petrović kada je već uradio pesmu sa tobom? Radio je spotove za sebe pre toga da niste možda u svađi. Ja naravno nisam ni komentarisala, nisam imala nikada da prokomentarišem celu tu situaciju. Dejan Petrović je neko koga izuzetno cenim i poštujem. Neko koji je meni dao jedan veliki vetar u leđe, izašao mi u susret i uradio tu obradu stojne pesme Meseci, iako je, jel te, radio moj suprug Steva Simeunović. Tako da nema potrebe ni za ljutnjom, ni za besom. Jednostavno, desilo se tako. Bože moj, bit će prilike, vidjet ćemo se u emisijama, gostovat ćemo zajedno, tako da... A i ne treba ti ta loša energija na početku? Ne treba. Ja smatram da ljutnja i to neko
neprijateljstvo, nikome nikada ništa lepo nije donelo, tako da mislim i smatram da pogotovo tek meni sada na početku karijere nije potrebno. E sad kad neko od mlađih pevača snimi već oprobane hitove, to se danas zove cover. Ti to lepo uradiš i staviš na album kao svoju pesmu. Da. Je nešto rekla Stoja? Ne. Sa Stojom se nisam čula, mislim da je suprug se čuo sa Stojom, Stoja nije ni znala da je pesma obrađena. To je za sada jedina pesma koja nije potpisana kao cover, nego kao moja pesma. Da, kao auto, znači ono, moja je. Tako, moja je i mislim, svi koji su čuli do sada tu pesmu, naravno ne osporavam Stoje, to je iznela na najbolji mogući način, kao što je pokojni Šaban jedne prilike rekao, dečko je neki presnimio njegovu pesmu i je rekao, pa dobro, izgleda tu nešto nisam dobro radio dok si ti to presnimio. Ja se negde ne slažem, nisam se slagala sa tim njegovim mišljenjem, jer smatram da smo, nažalost, došli sada u to vreme kada moramo da oživljavamo naše stare hitove, moramo da se trudimo da se te pesme ne zaborave, da ostanu, da budu tu i dalje. Dobro, ja bih se vratio na spot prvi. Videli smo simpatičnog momka koji tu igra stoni tenis. Nekako treba pomoći mladima i apelovati na sve sfere društvenog života. Ti si evo i u svojoj pesmi rekla, apelovala si na žene, odnosno stop nasilju nad ženama sa pesmom Udarime, a ovde si apelovala da treba podržavati i mlade sportiste. Uopšte apelovati da ljudi obrate pažnju na te neke mlade nade. I ti si jednom nekada bila mlada nada Grand Prodigy, pa evo, prvi album i sad se sve to nekako zahuktava. Ja se negde sećam svog početka kada sam odlazila na dečije festivale i kada je moja nastavnica muzičkog skupljala novac da bi ja odlazila u Novi Sad i snimala dečije pesmice i odlazila na iste te festivale, Dečija mašta Bože svašta, koja je, jel te, najzapaženiji festival kada su deca u pitanju. Desilo se sasvim slučajno da sam videla kod prijateljice na profilu dečaka i rešila sam da je to, mislim, shvatila sam da je to neki znak, da treba malo da se, jel te, setim sebe kako je to nekada bilo, mada ja sam i generalno human čovek i uvek se trudim da pomognem svakome onoliko koliko sam, jel te, ja u mogućnosti i koliko su moji prijatelji u mogućnosti da zajedno sa mnom realizuju takve stvari. Dobro, ajmo da se dotaknemo i Ane Bekute. Mnogo se pisalo o tom vašem duetu i sve to nekako krenulo na snimanju spota. Ana je skupila snage da to izgura do kraja. I evo, pojavio se i tekst da je to bila želja Milutina Mrkonjića. Jeste. Nažalost, on sa nama nije to. To je nešto što je svima generalno teško palo. Mrka je čovek koji je ne samo mene gurao, on je generalno svu omladinu gledao da stavlja ispred sebe, da idu napred, da se trudi i da se bore. Ja kada sam bila u pitanju, Mrka je uvek Stevi govorio, ajde bre, više pusti dete da peva, ok, mlada ti je žena, lepa, sve super, šta i držiš za sebe? Daj da iskoristimo, daj da snimimo nešto lepo, da ostane nešto lepo, da ima nešto lepo, kvalitetno i da se zna na kraju krajeva da je ona pevačica, ne samo supruga kompozitora Stevana Simeunovića, što se nažalost provlačilo i dešavalo dok ljudi nisu čuli da ja u istinu i pevam. Znači da to nije samo, aha, pevačica je, pa da, ajde to dok živi sa Stevom Simeunovićem. Na kraju su se ishvatili da u stvari ja i pevam. Dobro, ali ta priča sa Anom i kakvi su komentari na vaš duet? Kada su komentari u pitanju, prvi dan sam, ako gledamo na YouTube i to, shvatila sam da će u životu sve čoveku da oproste, samo uspeh nikada ne. Ja sam zahvalna svim ljudima i na svakom pozitivnom, na svakom negativnom komentaru, jer smatram da i loša reklama je dobra reklama. Jeste, na neki način je i dobra reklama. Duet sa Anom Bekutom je po meni jedna od najlepših pesama na albumu. Da se kolege ne uvrede. Zaista, kada kažem da je njena pesma, ta pesma sa njom najlepša, tako iskreno mislimo ja i moj suprug. To je nekako i srca. Jeste, i srca, jer je Stevan neko ko je najveći hitove radio za Anu Bekutu i znam da je tu pesmu radio baš po
po nama dvema. Dobro, malo pre si pomenula to bilo Stevina supruga. Misliš li da će to da se promeni, da će on uskoro postati Zoranin muž? A ne, nisam. Iskrena da budem, ja bih voljela da na javnoj sceni budemo kompozitor Stevan Simeunović i pevačica Zorana Simeunović. U privatnom svetu da smo muž i žena, ali je to realno nemoguće i uvek će to da se provlači, Bože moj, jel te, da sam ja njegova supruga. Tako smo počeli i kad je već takva situacija, ja bih pre voljela da ostane da sam ja njegova supruga, a ne on moj muž. Jer ipak je Steva Simeunović, Steva Simeunović. Malo pre smo se dotakli pesme Mesec i ja, Stevan Simeunović, evo da ga svi ga zovemo Steva, a on je u stvari Stevan. Steva, Stevice, Stevčo, u stvari on čovjek koji se zove Stevan Simeunović. Dobro, kada je on u pitanju, iza sebe ima takve hitove da ni jednu pesmu više u životu ne napiše, njegovo ime će onako biti ispisano velikim slovima u istoriji naše muzike. Planiraš li možda da, kao što je to, na primjer, evo Ilda, da neke pesme koje je pisao Šaban Šaulić oživi u svojoj interpretaciji i njegove i pesme koje je pisao za kolege, imate li vas dvoje u planu da eto, neke pesme koje je on pisao možda nisu postale veliki hitovi, da to uradi sa tobom i uopšte koliko želiš tu vrstu medijske prisutnosti na taj način? Ovako, ja sam već kroz ovu pesmu Mesec i ja nagovestila negde da imam na umu da Stevine pesme, to jest da uradimo jednu kompilaciju Stevinih pesama u novom ruhu, da ih, jel te, osvežimo. I to će da se desi, s tim da pre toga moram da izbacim jedan predivan diptih gde su se ukrstili kompozitor Stevan Simeunović i Milan Miletić. Jednu od pesama je radio Steva, druga je radio Milan Miletić, tako da mislim da će to da bude lepo. A posle toga i tekako naravno da planiram ove, jer to je moj ponos. To je nešto što treba da gajim kao jedan najlepši cvet, da održavam i da čuvam onako kako zaista zaslužuje. I što bi rekao Mrka, pusti ženu da peva, sad te Steva pustio i sad možeš da pevaš, znači sad kreću i nastupi i sve. Koliko je on sad spreman da mu supruga bude odsutna od kuće i kako ti sad to zvuči, ono, ideš na nastup, hoće li on sa tobom, jeste već pričali? Ne, pričali smo naravno, ne. A kad sam rekla Stevane, znaš, ideš sa mnom dva dana, ne znam, za Austriju, dva dana za Švajcarsku, on gleda u mene i kaže, ja da idem za tobom i da vučem kofere. Izvini, gospođo, spakuj kofere, idi na svirku i vrati se kući. Dobro, rekao, a šta misliš o turneji? A ne, na turneju sigurno ići nećeš. To mu je nekako, to je jedina stvar za koju znam već da će sigurno mnogo teško da mu padne, jer on ne voli da smo mnogo razdvojeni. Ok, i kod prijateljice prespavam i kada sam u Bosni i kada sam pod Ostrogom, gricka nokta i razmišlja, joj Bože, samo da se vrati kući, samo da se vrati kući. Mnogo mu je lakše kada sam u Beogradu, pa makar i spavala kod drugarice, nego kad sam van države. Dobro, prošli ste kroz tu fazu različitih mišljenja javnosti. Eto, mlada pevačica našla uspešnog čoveka koji se bavi muzikom. Prošla si kroz tu fazu i vas dvoje ste stvarno opstali i dokazali da to je i više nego što je ljubav. Tako je. Meni je samo žao, bude mi to nekad tako i smešno malo ovaj. Svi kažu da sam ja navatala, što da kažem narodski, kompozitora. A niko ne kaže, jao Stevo, kako si ti devojku navatala. Misliš da mu to niko ne kaže? Ma sigurna sam da niko ne kaže. Sigurna sam. Iako mi je žao, mislim, ok, jeste, Steva jeste stariji od mene, ja to sve razumem, ali niko ne gleda u to da ljudi, to jest muškarci pogotovo, kada dođu u te neke godine, postaju veća deca i postaju mentalno mlađi u odnosu na devojke moje godine. Dobro, ali, kažem, bilo je tu različitih interpretacija, različitih mišljenja, samo hoću kažem da ste opstali. Opstali smo i ono što je nas u stvari sačuvalo jeste ljubav, poverenje i poštovanje. Bez toga ne može da opstane ništa. Sloboda, prevashodno.
Dobro, kada si ti u pitanju, evo kažem, 8 pesama, tu su i spotovi. Radila si sa dobrim rediteljima, napravila si, jesi li zadovoljna ili si sad od onih žena koje uvek sebe kada vide na ekranu kažu, ja ovde mi je, evo ova, dlaka mi je ovde levo ili nešto tako. Imaš zamerke na svoj rad? Ne. Ja spotove nisam videla do dana promocije i kada sam ih videla, na svaki sam na neki svoj poseban način bila ponosna, jer znam koliko je truda unešeno u sve to. Znam koliko sam dala sebe, koliko su se moji prijatelji dali, jer kompletan album je rađen sa prijateljima. Nije bio niko sa strane koji je došao. Svi statisti, takozvani u spotovima, su u stvari moji prijatelji u mom realnom životu. Ne znam, od mog Miloša, studio Belly Dance, predivne devojke, znači moja Nevena i ostale devojke, Danijela Knežević, to su stvari sve, moj Rajko Horizont, sa njim radim i privatno, znači to su sve ljudi sa kojima sam ja 24 sata zajedno. Za svaki spot mogu samo da kažem da sam srećna i zadovoljna načinom na koji se oni ispali. Dobro, u kom spotu si najlepša? Mesecija i Egipćanka, to jest, pardon, Sahara Egipćanka je... To je bio radni naziv. E, to je to kad je bio radni naziv. Da, radni naziv pesme Sahara je bio Egipćanka. Rađena je u Egiptu, na odmoru. Ja sam se šminkala, Steva je pisao i onako sam se vrckala i kaže meni, ajde bre, kaže, pojača mi malo taj TV. Dobio sam ideju. I sam pojačala TV i onako ga iskulirala, izašla iz sobe, mislim, meni je već bilo do ovde muzike, ok, došli smo na more, treba da se odmaramo, da se opustimo. On je i tada radio. I ostala je pesma Egipćanka. I Egipćanka i Egipćanka, kada smo završili sve i seli da završimo ovaj spisak redosled pesama na albumu, kaže meni, Zorana, a kako će da se zove Egipćanka? Pa rekao, Egipćanka, pa Zorana, kako? Pa ne peva se nigde o Egiptu. Pa rekao, dobro, ali to je naš naziv. Nema veze. Pa ne može. Kaže, Rale, ajde, kaže, ko Sahara? Pa imamo već Saharu. Snimila se Seka Aleksić. Pa kaže, Steva, ajde kao Čika. Joj, nemoj Čika, molim te. Kaže, Rale, ajde da nađemo dobar kompromis. Stavit ćemo Saharu i stavit ćemo Čika. I tako i ostalo, mada ja nju i dalje zovem, eto, Egipćan. Dobro, što se tiče posla, ima ga, bit će ga, i možeš da kažeš da si onako uspešno zakoračila sa ovim albumom u svet estrade na velika vrata. Jeste, srećna sam i zadovoljna što me je dragi Bog pogledao i što sam zakoračila u ovaj svet sa kvalitetnom ekipom, sa kvalitetnim ljudima. Srećna sam što sam dobila priliku da uživam u najlepšim i najvećim saradnicima. I još jedno pitanje za kraj. Da li se na ovom albumu nalazi neka pesma koja je bila namenjena nekoj koleginici ili bila kod neke tvoje koleginice, a da si je ti snimila, aj sad iskreno, nekako uvek tako te pesme koje neko čuje pa ih odbije? Jeste. Pesma Udari me je šetala i šetala, a već je bila snimljena. Ja sam nju snimila i posle 10 dana sam saznala u stvari. Prvo je trebala da je snimi Ceca. Demo snimak je uradila Slađa Allegro. Onda je nuđena pesma Tijani Milentijević. Ne, Tijana M. Milentijević. Da, Milentijević je. Pa je onda Višnji Petrović. I pesma je šetala i šetala, a pesma je već bila snimljena. I dolazi mi jedan od kolega novinara i kaže, jao, kakvu pesmu Zorana ima. Jao, Zorana, ne smije ni jedna pevačica da se usudi da snimi. Znaš, pa kao kako ja da pevam o ovome, kako ja... Ja rekao, pa ajde, reci mi koja pesma, možda mi se i svide. Ja sam već bila u fazi da je album pri kraju. Kada je pustio pesmu, kada je počeo da mi govori reči, ja sam samo ovako skamenila, rekla, Stevane, zove Panču ti ili ću da ga zovem ja. Ako ja budem nazvala, ja ću da se posvađam. Ti ćeš ako ipak smirenijim tonom da objasniš da ta pesma je moja pesma. Tako da je to, ta pesma jeste šetala.
Ja sam jedno vreme imala želju da pesma Sahara bude u rukama druge pevačice i malo je falilo, ali vrlo malo mi je falilo da tu pesmu ja lično svojom rukom ponudim jednoj od pevačica koja, jel te, za koju misle da bi u svakom slučaju mnogo bolje iznela tu pesmu, ali opet kažem, Bože moj, svako nije kome rečeno, nego kome je suđeno. Mnogo ti hvala na današnjem gostovanju. Lepo smo se ispričali i za razliku od prošlog puta kad si imala tremu, sad smo kao da smo ovde zajedno došli da popijemo kafu i da se ispričamo o tvom novom albumu. Moram da ispričam anegdotu, Steva je zamolio. Kada sam odlazila u emisiju na Pinku, je bilo u Žikinoj Šarenici. Nikada zaboraviti neću i sada silazim na podijum i Žika najavljuje, a sada je sa nama Zorana Simeunović, ima novu pesmu, Zorana izvoli predstavi se i ja sam stala ovako i kažem, ja se zovem Zorana Simeunović. To pojavljivanje nikada u životu zaboraviti neću, znači tad se trema izgubila. Od tada sam počela da shvatam da je ovo moj posao i moj najlepši poziv koji postoji i tada sam se već upustila kao malo. Ništa, hvala ti na ovom prijatnom razgovoru, nadam se da je tebi bilo lepo. Mislim da smo sve rekli, pretpostavljam da ima još nešto da se kaže, ali da to ostavimo za sledeći put. Ipak ima 8 pesama, treba sve to promovisati, a sada poslušamo tu pesmu o kojoj si mnogo pričala. Naravno, može. Hvala ti još jednom, a mi nastavljamo dalje sa Grand Magazinom.